Filip Car noćas verio je svoju devojku Aleksandru Nikolić koja je u šestoj sezoni realitija Zadruga prevarila Dejana Dragovića i završila u zagrljaju opasnog momka iz Hrvatske. Međutim, u studiju kod voditeljke Dušice Jakovljević, samo par stotina metara udaljen od ceremonije, gostava je upravo Dragojević koji je specijalno za ovu priliku poslao poklon svom ljutom protivniku i bivšoj ljubavi. Naime, Dejan je Caru spremio hidrogen i farbu za kosu blanš, patronu šapu za koju nije dao objašnjenje, kao i još nekih par sitnica. Šta je ovo jebote, to je Dejan, znaš po čemu znam, po kinder jajetu. Hvala ti Deo, šta da ti kažem brate, sudbina je takva, naježio sam se, rekao je Car. Šta da ti kažem ljudino, bio mi je živ i zdrav 100 godina i da nikad više nemamo, nikad više nikome se neću mešati ni u šta, nikome više neću ni skinuti ribu. Jel moguće da je ta ljudina šmekerski, dodaje upravo vereni zadrugar. Eto hvala, kratko je rekla Alex.